Što se tiče moje same izjave, ona je najmanje imala veze sa Aleksandrom Vučićem, koji je tada imao 20 godina, Srpska radikalna stranka se nešto tad nije ništa ni pitala. Ja sam pričao o verbalnom srbovanju. Jer oni koji su delali i delovali, njih smo poslali u Hag. Oni koji su branili naš narod na tim prostorima, oni su završili kako su završili. Tako da, znate i vi i svi dobro šta sam ja rekao, samo što živimo vreme u kojem svako tumači onako kako mu odgovara. I ja uopšte ne mislim da treba verbalno srbovati, već treba delati i treba raditi. I takođe sam u tom govoru rekao da ne vidim zašto se iznenađujemo šta nam se desilo 90-ih kad nam se još gore desilo 40-ih. Desit će se opet ako im se ukaže prilika. Ne bi se bavio njima uopšte, bavio bi se nama. Šta smo mi uradili da sprečimo progon 90-ih. A mislim da je tada rukovodstvo tada države Srbije, Jugoslavije činilo mnoge greške i ostavilo naš narod na cedilu na mnogim prostorima.